Danas ćemo praviti čorbasti pasulj. Za to su nam potrebne sljedeće namirnice. Znači pasulj, suve kosti, suva svinjska rebra, malo kobasice, crni luk, beli luk, šargarepa, paradajz. Evo, pasulj je opran i stavljen je pasulj i suvo meso da počne da se kuva. Za to vreme ćemo očistiti luk i šargarepu. Evo, pasulj i meso polako počinje da vri, a za to vreme smo ljuštili crni luk, beli luk, šargarepu. Sad će to da iseckamo na daščice pa da stavimo u pasulj. Dodali smo paradajz, 1,5 litre u pasulj, a luk i dalje seckamo, pa ćemo dodati posle i šargarepu, beli luk i ovu kobasicu. Evo, sad smo sve stavili od ovih krupnijih sastojaka. Stavili smo i povrće, i kobasicu, i pasulj, suvo meso i sve. Sad da promešam, pa onda ostaje posle da stavimo još začine. Mora da se meša povremeno da ne bi uhvatilo dole, da ne bi zagorelo. I treba paziti na ovu penu, povremeno promešati dok pena sama se ne spusti. Ona se vremenom, ovako kako se kuva, sama nestane. Evo, sad su stavljeni i začini. Evo, ovo je sitna paprika ljuta, ovo je biber. Stavili smo isto jednu kašiku vegete i dodajemo jedan lorberov list i malo ružmarina. Soli nisam stavljao još, zato što je suvo meso možda malo više slano, pa tu moramo biti oprezni. To onda pred kraj se proba pa se doda po potrebi. Sad ćemo još da promešamo. I to bi otprilike, što se tiče sastojaka, bilo to. Sad samo da počne lepo da vri, pa da poklopimo i jedno sat i po do 2 da se krčka uz povremeno mešanje i dodavanje vode, pošto će deo vode da ispari, a treba otprilike na kraju kuvanja ovoliko da bude pasulja. Da promešamo još jednom. Što se tiče zaprške i ostalih stvari, to se ništa ne dodaje, jer je ovo čorbast pasulj, što kažu, na riblji način, na način kako se kuva u kotliću. Tako da tu ne idu nikakve zaprške, nego sastojci se operu, iseckaju i sve se odjednom stavi
stavi se voda i kuva se dok ne bude gotovo. Znači vrlo jednostavno. Da vidimo kako stoji pasulj. Baš vri. Da promešamo jednom. Sve zavisi od pasulja, ali bi on trebao da bude gotov negde od... Neki pasulj bude i za sat vremena gotova, neki boga mi 2,5 sata se kuje, ali u proseku sat i po 2. Sad može se pustiti pasulj da se raspadne, pa će onda da bude onako gušće, kao da ste stavili onu belu zapršku sa brašnom. Za šta nema potrebe, jer ako se pasulj raspadne, on u sebi ima skroba, odnosno ugljenih hidrata, pa mu to dođe ko brašno. A neko voli više da bude čorbasto, onda ne treba pustiti pasulj da se raspadne. Onda se kuva jedno pola sata manje. Kad bude uvrila voda, onda ćemo još malo dodati. Znači svakih jedno 15 minuta proveriti kakva je situacija sa pasuljem. Što se tiče količine namirnica, ovdje ima negde otprilike oko 380 do 400 grama pasulja i ima negde oko 900 grama mesa ukupno, znači zajedno sa suvim rebrima, suvim kostima i kobasicom. Evo da obiđemo pasulj. Malo je ukuvalo, dodat ćemo jednu čašu vode. A možda još jednu. I da se malo promeša. Još jedno pola sata, 40 minuta, pa je gotovo. Evo, pasulj je gotov. Sad ću da sipam na tanjir, pa da vidimo kako je ispao. Evo, lepo se skuvao, ali trebalo je jedno 2,5 sata da se kuva. I meso se lepo skuvalo. Kuvano je kad počne da se odvaja od kostiju. Znači potrebno vreme pripreme sa čišćenjem povrća, pranjem, seckanjem, kuvanjem, negde oko 3 sata. Eto, to je kuvanje pasulja. Prijatno!